I da ste priljubi, ja sam Srpski gamer, da prošli novi klip i danas ćemo igrati Skyrim, sa nama je tu moj drug. Dušan. Ja ga zovem Duki. Ljudi, sad mnogo ovdje ima se putuje. U stvari, ja nisam ni skonto, nego kako sam upalio igricu, sam je krenuo da, ja sam zaboravio da stopiram. I krenuo nam je igrica. A ja otišao da ispratim druga. Sad idemo u Skyrim i taj grad. Što se nalazi tamo negdje. Šta pričati? Poslije ćemo pravimo lika. Lik mi je već u glavi. Imam ga već u glavi. Kako mi izgleda. Braći i sestre. Ne sad vidim zašto kaže braći i sestre, imam tamo jedna djevojka. Sad ima se naputujem. Gdje je Skyrim? Da vam pokažem kako izgleda. Eno ko Skyrim. Vidjet ćete ljudi uzbudljive igrica. Ima puno to lepote si. Pasoši molim. I uvijek da ga pasoši molim, izvolite. Ako nije mi ovo jedno 5. put da ponavljam igricu, ali nikad je ne završim do kraja. Ovo ću sad da završim. Šta je? Nemam pasoš, ima neki problema, a? Beži tamo. Gledaj dole. Da neko ne prepozna, će tu bi žena. Sad mi je zlavo da me udariš. A znaš što mi je u početku kao se voziš sa njima i posle tek napraviš čoveka. A ono fura ti nemaš pojma kako izgledaš, oni znaju. Ti ćeš prvi da umreš, šta me gledaš? Ili si fora Slenderman, nemaš lice. Uopšte nemam ni ruke, nemam ništa, gledaj. Vidiš, inače sad bi vidio ruke. Gledaj kak je ružan. Kad roknem jednog tako pa ga mu črnem u delu. A brzo se prolazi ova igrica. Strašno brzo. Igrao sam je već. Izezala me jedna misija i prašao sam. Gdje da mu otili neka jeza. Namesti sam na zelenu. Go, let's. Da čujem šta se ovdje dešava. Sad ćete cijelu akciju da gledate šta će im se desiti. Evo zašto kaže braće i sestre. Evo imamo sestra. Ova sa žutom kosu. Šalim se da mušku. Ovaj ovdje ima prvi da umre. Ovaj će prođe pa će onda ovaj da pobegne i ovaj će ga roknuti sa strelama. Sad će ovaj da počne da bega i će ga roknuti sa strele. Roknuli ga. Ja nisam sljedeći, jes. Jo, šteta. Sad će jedno pola sata da gledaju. Mi će budemo kojat. Sad će jedno pola sata da gledaju ko sam ja. Da mi upišu ime i to sve, body. Brate, maska. To nije maska. To... On je bukvalno ko je. Brpakle! Dobro. Sad ću ti pokažem šta to znači. Samo da nađem nekog ekstra. Lijep čovjek. Evo šta to znači. Žensko, muško. Šta je ovo? Može ovako. I body, najbodybuildniji čovjek tu. I evo ljudi, došli tu i Miljan, moj kumašin. Sad možeš da pričaš.
To da mi ne bi pričao snimak. Jeste ljudi. Šta tako priča kad možeš no? Jeste ljudi. Uf. Ja sam poznati slika. Aha. Pa ste vidjeli kako sam crtu u školu, niste vidjeli? Ne do Bog da vidite. Idem da si kupim već. Idi. Jebo vas strak. Pozdrav s Dušan Tong. Pravi Duki, Tong. omaleni Duki. Jebo ga Duki. Ajde Dušan, da mi daš nešto. Nemo moj slučajno da si mu dajete za kvalj. Sad će ti pokazati. Ne, hoćeš malo sutra da nađeš moj. Daj. Dobro ti ono, vrati. Ovo je lijepo. Ne, vrati nas. Ovo mislim. Vrati još, Ovo mi je lijepo. vrati još jednom nas. Sad. Što mu ovo smara? Tako, ajde mi daš tvoj samo jednu ću si ispesti. Ja. Aj. Zaboravio sam gdje si mi stavio. Uzmi Petro. O, Petro se kupio 4 nedelje. Ne, ovako. Nemoj njegove dobar, ajde. Pa čekaj. Kako se zovem? Ajde, budi Čekaj. Ajde, samo da čekaj. Evo ovako. Sad uđeš vamo. Sad ću malo sutra. Vaj, Sad ti čiče da. Nisi došao za taj. Sad ću ti dam. doći. A, Zašto? taj ništa koristam. Aj, Taj, taj ruž. taj je lijepo. I tamo gdje tamo stavim. Ovo ću postaviti. Bam! Beži tamo. Amo! Pukao sam nogu. Kako mi žicira ljudi, ja ću tek ovdje da odstopiram kad oni pristanu da pričaju i kad ja dođem na red da me kolje. Stoji nazad, ovdje, mislio sam da pustim kad ja treba meni da kolju, ali ipak ću pustim kad ovog treba kolju. Ajde, kolji ga. Let's go die! Smeš, to je Panda Games. Kada pa ovo je man? Ja sam ga otvorio da dam kumašnu. Ode ga. Znaš, ste vidjeli kako lepo se ču glavi? Umira se mrtav. Gledaj se kad upadnu u sobu, gledaj. Čujem, aj neće. Čujem kumašnu. Ja neću da budem boss. Aj, ja ću, ajde, šta hoću, ajde. Šta da idem, hoćeš, nećeš? Hoćeš. Sad će me kolju. Ali ja, ljudi, nikad nisam normalan čovjek, nego sam uvijek korak. Zmajiće sad će me spasiti. Hoćeš. Sve se misli. Sad će me tera da me digne, sad će se digne, prvo će ovaj sve ovdje zapati. Poslije će tera ono da mi se dignem, pa da idem levo desno napred nazad, pa sve tako bla. Smanjim malo preglasno. Sad ću tek da ustanem ovdje. Evo, sad će me tera ovako da radim. Da se malo pošetam ko čovjek. Ajde sad, tu sam. Češ ti malo da požuriš, ljudi. Popravim se, vidi. I ljudi, još kad bi ja znao engleski. This is my chair. Ja tačno ljudi znam gdje treba da idem. Samo što sad glupost nema ništa se skuplja, poslije ćemo mi sve skupiti. Što treba, ja tačno znam ljudi gdje treba da idem. Ajde, tu sam, šta je? Mnogo si ružan. Ajde, ružnoćo, ja ću krenem prije tebe. Ti gledaj kad će dođeš.
Govi će me kolju, zašto sam krenuo pre ovog. Hajde, će kreneš ti. A ovaj ljudi, ko da je sad iz našeg doba došao se obuku, a neko je iz njihovu. Tako. Vidite kako su svi oni obučeni, kako je ovaj. Sad će ovdje zmaj da dođe. A mene jako briga za zmaja, pa ću ja ovako samo da prošetam. Tačno gdje trebam. I ja ovdje dalje, ja mislim da trebam. Ne, sad ću čekam mnogo. Evo. Zaboravim stalno gdje treba da idem. Ovdje. Mada. Evo. Sad ja mogu da biram gdje ću da idem, ali ja uvek ovdje uđem. Jel da nisam skonto da je panda tu. Ja mislim da on izašao. Mani, brate. Ko šiša vrata? Vrata nemoj kosu kuće da ih šiša. Sve kako radi. Samo malo da pukaš. Gdje ima ovdje sikirica? Treba mi sikirica. Sad ću provjeriti da li ovaj živ. A malo su. Što je, bre, će se biješ možda? Aha. Čekaj. Aha. Dobro. Da kaži no. Ne. Ne. Šta se treba? To. Cool. Šta? Rodo. Ma čao, maka. Če da otvoriš, Bože. Čudo je veliko. A da dođem kod ovog da mu čornem nešto. To ću mu samo čornem. Ne treba meni ništa više. Ajde. Ovako. To ćemo da uzmemo. I magic. Šemaš samo vrat. Imam vatru, imam još nešto. Neću da tršim vatrom ni vina. Da, baš da. Na ruka ko da si umro. Šta hoćeš kad sam živuljka? Sad će ovdje ovako na sredinu da stanem i čekam. Samo ne izgleda tako već ovako. Šta se sakrijevaš ko da te vide? Kroz vrata da te vide, u pamet. Zdravo, doviđenja. Šta je, protiv mene će se bijeti, mog druga, a? Hoćete, sve se misli. Uzmi to. Sve mu uzmi. I mač. Neću. Uzmi mač, veliki. Ostala gola. Ja, sad se obuku ko jedan od njih. Ja tačno znam gdje treba da idem, tako da ja idem. Ali malo sutra tuda. Šta je ovo, di se me? Ja sam se izgubio. Ti ajne lupe, bre, da nađem brizlo, staj, bre. I kad te vidim tako. I kad te vidim tako. Gdje sad ja treba da idem? Ja mislim ovuda. Se vrinem ovuda. Pa di si ti pošao? Tu zatvoreno. Imaš vrata. I sam smotan.
Sve ih pogađam, bre, iz prve. Hej, oceko sam u glavu. Što se kaže, oceko sam ga od života. Uzme mač. Karma. Neću mač, ne treba mi mač. Ovo mi nekad nisam skontao. Koliko već igram, to još nisam skontao zato. Trči. A sad ću vidjeti tu da se kolju, ja ću malo da pomognem. Gle, ovako nije nam i upala. Sad ću sve da vas pobijem, evo di sam. Sad vas sve ja sam pobijem. No ovaj, koji si pa ti? Pa ti mora njega I zapaliti. to je moj. Sam gledao što jesam, ja. Molio bi da mi stavi snimanje na kratko. Evo, čekajte ljudi. Evo nas ljudi, ovaj moj kum, mnogo ženstven čovjek. Treba mu krema za lice. Pa šta si, brate, ti? Šta će tebi krema? Ti dam kremu za dupe, a ne za lice. Ti bude mekano dupe. Lice, valjda. Ma dupe, bre, mu dam kremu za dupe. Možda može na lice mi bude neka na lice. Mu da mast, da se može smast. Pa dite, nisam lijepo pogodio, be. Sad ja tebi čornem. Nema šta ja tebi čornem luk i strelu. Ovaj kad je znao ja ću tebi. Ovo ti nije trebalo. Sad ću ti odsečemo života. Nemaš ti ništa. Haha. Ja sam pametan za Oskar, evo koliko sam pametan, za Oskar sam pametan. Evo, sad ne mogu da prođem, gle mogu. Vinak su zmetane. Zdravo, doviđenja. Mislim zdravo. Da vidim baš ovaj koji luk ima, imam isti. Kad da vidim kako suši tu kosu. Da me i šlog uvati. Bam! Sad jem jednu misiju usranu. Mi treba prođem pored medveda, a ne da prođem, ja ću ga rokna. On ne gleda šta će. Ja ću rokna medveda. Moj ti. Pa šta sam ja, kuća od juče? Juče od kuće. Pauci! Paukovi! Šta se, da li sam gledao? Ne. Beži tamo. U stvari jesam, gledao sam. Šta bre ti bre, izvodiš bre. A si malo usta zatvorio. Jo, kako me živcira tako. Da zatvoriš ta vrata sad kad izađeš. Znam koju misiju imam. Snijam malo, valjda, ne znam. Nemoj da ti traje preko 20 minuta klip. Nije ni te. Vadi ima da ga Što si ga upio? Zato što mi je to misija da treba da gubi. Govorak su da treba da proći. Da, posle on će meni da napadne i što ja da begam od njega, a što sam sporio od njega. Ja ga roknem, bri. Pa ga biješ. Ja ni konjove ni štidim. I konja rok. Šta mi? Eto ljudi, ako Panda Games svaku epizodu neki gost. Da. Samo opin zombun vangons. Znaš za ovu krem džem krema. Sad ću vam staviti. Prvi put čujem.
Če otvari, da uzem tu džani kremu. Šta će kamen na ovom stolu? Ha, šta ima veze? Ajde, beži tamo koji vej. A, da. Di Džani, gle stvar. A se sme, a pa što se sme? Evo će da uklikam ako treba. Pa da staviš tu kao, znaš, Aha. kao screen. Može. Za drugi. Aj sad ćao. Maka slikaj se. Pali drvo. Što me živcira tako kad je tako Možda spor. pališ drvo. Mogu da palim ništa. Šalim se. Mogu drvo, ali neće stalno da gledam. Oj se. Bi htjela si sliči drvo. Telefon do kraja. Ljudi, ako je neko od vas u svom životu ikad igrao Skyrim, nek mi napiše. I jao. Aj, ko će preko mene u salon? Vam napravim frizuru, Sa brate. džani kremom, a? Ne, vam napravim frizuru, brate, ajde. Ma ne laži, koristiš džani kremu. Gade, Petra, ajde. Tebi prvo. Ajde, Ajde Duki. vidim, Petra, Ajde doći. Ajde da vidim. Duki, slušaj, ti mene, ako tu mu nakazi, ti meni pukni pesnicu, ti meni nakazi. Stanem ispred tebe. Neće ništa da ti bude. Ajde, ti napravim brte friz, lijepo. Gdje su bre oni? Ja sam zaboravio gdje treba da idem. Sve kad na kraj spadne sam išao pogrešan pravac. Gle sad. Sad će se čičat pustiti na njegov način. Clil! A, ljudi, sad će vidjeti nasilje ako ga ovaj nakazi. Ti snimam ja nasilje, šta fali, evo ja ako hoćete. Džani krema. Šta? Jo, gle ovaj tek sad došao. Če se čekaš malo, čovjek. Gle ovaj trči izgoreo. Evo ljudi, malo da me vidite kako trčim. Ovako, malo brže da se trčim. Bež od mene bre Vuk! Daniel će poslati, Daniel neće škam. Ajde dođi. Što neće ti pravi ovaj sa džani kremom, šta? Ne bre, Džani krema, ja pitaj Ma Petra. džani bre krema bre. Opereš kosu, ja ti je posle lepo usušim, brate, napravim ti kako ti namještaš kosu. Napravim ti je tako. Ali on glup, neće mi se budi. Evo, Petu sam to radio. To ću teram Petra da operem kosu. To ću mu napraviti kosu. Ovaj se pička boji. Evo, možemo. Ljudi! Ajde, Daniele. Daj ruku. Daj, ajde. Ne, ovo Daniel neka radi. Pička je, ajde. Evo ljudi, ono da su mi tražili pasoš, ja mislim. Jeste. Da li je to uopšte? Sad se koljem ja Vuku kožguš, da meni. Dragon. Mani me Dragona. Dragiša Drakula. Ovi će me kolju, zašto sam im ubio kokošku? Vi što ovdje trče kada tebe? Ma beži bre tamo sad i tebe da ne ubim. Gle, ovi mene bijedu. Daniele, ovo- Sad ja skačem u vodu, nema šta, ovi neće za mnom, ovi nisu toliko budale da skaču za mnom. Aha, pokreni se. A hoćeš znači, sad te ja ubim odmah. Komplet. A sad begaš iz vode, a? Kao viš da imam Ti si magiju. jedina mačka koja voli vodu. Sad ide malo ispod vode. Nema. Sad ja stane meni ispod mosta, znaš kada će me nađu? Oni znaju di sam ja, znaš kada ćemo uvati? Ko ti uđu u vodu? Evo ću tu ispod ti upaš. Nisam te valjda zapalio. Jes. Sad imaš pravo da me rokneš. Sad ću pustim da me rokne. I Vukaši. Pa di je ona?
Čekaj, nek me ubiju. Šta hoćeš za njegovu pižuru jeboć? Gledaj ovo nas kako sam mu namestio. Oduženu bi namestio Feno, nisam još završio. Sad ću čekam da me roknu. I kad me ubiju ja ću se vrnem tu. Pošto me... Ajde onak. Ste vi toliko smotni da neste me ubiti. Ti se pomeri dobro. Će li biješ sa mnom, a? Ajde, lupaj me ti što imaš to jako. Vuj sam zabao, neko je zabao strelu u glavu. Probužila je glavu, bro, i dalje Ajde, tebe puknem, ti mene pukneš. Rokni me, ajde. Tako me roknem ti da umrem. I sad ti se mu vrnem u salu. Kad si poros. Pa moram tako zašto inače... Nekako! Sada vi čekajte dok ja opet ne dođem do sela. U stvari prvo da vidim di sam. Snimaju ti treba preko pola sata. Imaš ti pravo, ja mislim da bi ovdje trebali da otkažemo ovaj klip. I ovo da ostavimo za sljedeću epizodu. Znači, u stvari ovo. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem. Ćao!